zice, se dame șterul na sferu naše pobede. Tako je. Koliko se to ne desi, bite mitin protesta. Tako je. Ja vas molim, neka se bude što više. Vi će biti. Vrede! Vratit se i...
predstavniku Srpskog pokreta obnove, gospodinu Miloradu Marinoviću. Poštovani građani, reči ove naše veličanstvene srpske himne podsjetile su nas o našem sadašnjem trenutku i o našim sadašnjim obavezama. Vreme je teško. Nad Srbiju su se nadvile sile mraka sa svih strana i molim vas, upamtite reči ove naše himne i pridržavajte se nje. Pridržavajte se kao zaveta. Nemojmo da dozvolimo da ponovo srpska krv teče po našim ulicama. Iz časa u čas, iz minuta u minut, dešavaju se nove stvari. Mi moramo biti spremni da nas ne iznenadi, da nam se ne desi novi Tjenanmen, da u Zaječaru i dalje vlada sloga koja je vladala. Da će nas naša braća milicajci razumeti i da neće dozvoliti da se na nas baca suzavac i po pitanju svoje službe. Suzavac, građani, je teška stvar, to mnogo boli, od toga se i plače i uvija. Srpska vlada je u Beogradu na nas nasrnula nedužne građane. Mi smo bili mirni, okupili smo se da bi nam se omogućilo da se pristup sredstvima informisanja. Mi smo na sve juriše odgovarali sedenjem, mi smo smirili mlade ljude, mi smo ih poslali u zadnje redove, bili smo napred, bili smo uspostavili kontakt sa našom braćom milicajcima. Oni su zaista u tim prvim časovima, dok nije neko izdao neko prokleto naređenje da se na srpski narod baca suzavac i da se na srpski narod puštaju topovi sa vodom. U ovom momentu najvažnije je očuvati mir, očuvati razumevanje i međusobno razumevanje i međusobno pomoć građana. Molim vas, evo, da odavde sa ovoga veličanstvenog skupa pošaljemo telegrame Skupštini Srbije da bez izuzetka podržavamo sve zahteve udružene opozicije i beogradskih studenata koji su pokazali da se puste na slobodu svi nevino uhapšeni građani. Da se pod hitno izvestimo o sudbini našeg građanina, našeg člana Vučković Vojislava, koji već tri dana molimo građane, a naročito članove udružene opozicije, da se ponašaju onako kako smo malo pre rekli. Ne smemo mi dići ruku na brata Srbina, jer to smo se obavezali. Na to smo se obavezali. Okay.
vlade Srbije. Odmah hoću i to da vam kažem da nismo usamljeni. Ovog trenutka podrška opoziciji daju svi veliki gradovi Srbije, Kraljevo, Kragujevac, Novi Sad, Niš i drugi gradovi. Isto tako, hoću da vam prenesem ono što svi znate, da ako je budućnost u mladima, onda je budućnost onih 10.000 studenta koji su na trgu u Beogradu, na Terazijama i oko Terazijske česme, kojima su se pridružili svi kulturni radnici, profesori, umjetnici. I ti poslanici vladajuće klase SPS-a ništa drugo nisu učili nego da svoju desnu ruku drže od početka zasjedanja pa do kraja, uzdignut Luis. Ne razmišljajući onome o čemu raspravljaju i zašto glasaju. Dragi Zaječarci, ova Srbija 45 godina pati, ona živi u jednom ropcu. Pružila nam se mogućnost da na jedan način, kako je ovo danas posle podne, ovo predvečerje, sumorno predvečerje, a verujem da će osvanuti jedna vedra zora, ne samo za Zaječar, nego za celu Srbiju, mora iznaći snage da na jedan dostojanstven način, na jedan hrabar način, kaže šta hoće i da osudi sve ono što za Srbiju ne valja. Umesto, ako je tako, da se snagom političkih argumenata suprotstavimo toj snazi od 100.000 ljudi, uglavnom mladih, ne uglavnom, nego isključivo mladih, suprotstavimo argumentima političkim, mi smo se suprotstavili argumentima tekovima, argumentima hiljade milicionera, argumentima vodećim topovima. Tako se ne čuva demokratija. Večeras ovde obraćam se vama koji niste u velikom broju, ali samim tim to vas je manje, znači da ste odabrani. Da je demokratska stranka i sve druge opozicione stranke u matranjoj mogućnosti da obezbedi besplatan prevoz, da radnici napuste svoje radne mesta, da se obezbedi besplatna železnica, onda bi nas svakako bilo mnogo više nego što nam je sad. Ali to ne sme nikako da umanji našu želju i naš zahtev da istrajemo do kraja. Još jednom samo mogu da vam pozdravim i da vam kažem, laž je od svakog onog koji kaže da opozicione stranke ne misle dobro Srbiji, da smo mi rušilačka neka snaga i što je najveći cinizam da nas upoređuju sa nekakvim Tuđmanom ili bilo kojim separatistima tamo na Albaniji. Oni zaboravljaju da su Srbi i srpska deca uspeli jedinu Evropi da nasnu Otomansko carstvo, da Tursku pre 500 i više godina učine minijaturom u odnosu na srpska srca i na srpske junaštva. Onda ćemo znati da se izborimo i protiv onih noćas 120-130 poslanika koji ništa drugo nisu znali nego samo da opozicione snage nazivaju pogrdnim imenima. Hvala vam i strajte u svom traženju, u svom postojanju da se ovoj Srbiji pomogne i da nazad ova Srbija ima onu vlast koju zaslužuje. Srbija! Srbija! Srbija!